da se pravda neko kakve planove ima. Na početku zadruge je lepo rečeno da krevet između garderobera je namenjen za zadatke. To što ti misliš da si bitna pa možeš kako hoćeš. P.S. Prestani da kreštiš kao razmužena klinka kada pričaš da si, pod znacima navoda, emancipovana mlada žena. Nisam žena. Mlada jesam, pa dušice, ja sam zaboravila da je to, niti se sećam da je na početku reality naglašeno da je to za zadatke, isključivo je bilo da je to za vođu. Tako da to je ukinuto, vođa je u hotelu, zadatke više nema, ne postoje za vođe. Tako da ja sam, taj krevet su svi zaobilazili, ja sam sredila taj deo tamo, potrudila se oko svega toga. Jutro sam bila šokirana. Da, jeste možda ružna reakcija bila. Vrlo je rečeno pre toga da treba da se sklone kreveti koji nisu inače u funkciji, znači već se malo širi prostor, imate vremena, imate mesta svi gde da budete u spavaćoj sobi. Da, ako ja poslednjih dva meseca trebam da nađem krevet, onda treba da se naglasi da tamo ne treba niko da spava, a ne sada da tražim krevet posle dva meseca. Tako da, naravno da mi je bilo krivo, jer ja sam tamo sredila, ne zato što je nebitno, koji god krevet i u kom god da sam krevetu toliko dugo i da toliko dugo... Da, i da toliko, koji god i da je neki drugi krevet u sobi, ja to kad sredim, to je moj deo i ja to volim da sve bude pod konac. Dobro, znate da ovde se velikog šefa, mislim, ti si ga i prisvojila i prihvatila pod nacima navod Anu, pa si izbacila Anu iz istog kreveta. Dobro, ne bih da se vraćam koga sam ja ubacivala, izbacivala. Ne, ja imam pravo da se vratim gde hoću. Naravno. Vraćamo se samo na to da je reakcija na to da je taj prostor koji znate da je zajednički. Ovaj sto ovde možda sede sada Marko i Žana, ali to ne znači da je to njihovo mesto kupljena karta za narednih 100 godina. Naravno, sad trebamo jednim drugim da ulazimo po krevetima, ne kapiram. Ja sad trebam između Marka i Sanje da imate dovoljno kreveta da ne morate da ulazite po krevet. Pa upravo tako. Imam dovoljno kreveta. Ja sam izabrala taj, kada su ga svi izbegavali, sredila taj deo, taj krevet konkretno. I naravno da mi je eto, bilo krivo. Sve u svemu prošlo je, sada sam okej i to je to. Dobro, i sada je tu jedna beba. Da, presrećna sam. Je li ima neko komentar sad na ovo, da, to sa krevetom? Ne, na bebu. Beba, čim se roda, pale na glavu. Jedino to možda primetimo. A za ovo ostalo ništa, ne znam, što tiče kreveta, okej, krevet. Izvadite mu cuclu iz usta, Viša, man. Bože, ceo Božidanci. Dobro, znao ja naučio. Ajde. Oći vađi kada idemo dalje. Da, za ove krete. Nije ona jedina. Da ne ispadne Debrajn. Užasna je bila reakcija jutro. Mi smo to preokrenuli na šalu. Kao zezanje, ono poludilo. Nije ono jedino ovde ljudi. Naravno, toliko svojataju. To je spajanje kreveta, ako može tri da im se stavi. Ma i mesto za sedenje, pa se da. To je nevjerojatno. Ne znam da objasnim taj pojem. Ako im skloniš treći krevet, to je haos, druže. Haos, naprave kućice oko kreveta. Tako da nije jedina, apsolutno. Dobro, opet svi negde ovde udaljeni ste od porodice, prijatelja. Pa se srodite sa tim parčetom. Mesta, kreveta i nečega i priraste u jesnimi. Da ne bude svesa neka sad nađak baba. Marija ima i baštu. Ja kuća je znala da podu. E, ajmo dalje. Čekaj. Pitanje za Filipa. Žališ se na bolove u želucu. Šta misliš da malo povedeš računa? Da manje jedeš, ustaješ iz onog kreveta, da šetaš, da se družiš sa nekim? Pa, slažem se, ne samo na bolove u želucu, žalim se na bolove, boli me sve najviše mozak. Ali s tim želucem baš imam problema ovdje, zato što sam navikao na tu neku totalno drugu ishranu i znaš podneblje otkud dolazim. I brate, ono, jedem ovdje neke stvari koje u životu nisam jeo. Jedem tu suvu hranu, te neke salame, tosteve. Što napravite supicu neku? Brate, ne znam, kad bi pojeo ribu točno da bi... Ono... Proplivu u jezeru. Poletio bi po galeb. Jadranski. Ali i to mi onda svake godine mi stvara. Eto, i znam, Zorica mi je dosta pomogla oko toga. Pokazala mi neke vježbe.
Aleksandra se smijala, jesu smiješne, ali su stvarno učinkovite. Kakve su vježbe? Moje bi nam pokazao. Pa prva vježba je ko specijalna kad te zaveže, ono kad te hapsi, a druga je da prostiš ko da će da me jebu. Nekako na strani, čekaj, na boku. Čekaj, molim te, kako idu? Zašto su te vežbe? Za želudac? Ne, ne, meni to stvarno jedan fizioterapeut. Ali odlično, stvarno mi je pomogla i s vježbama i s tim masiranjem. Čekaj, kako idu vežbe? Ajde za 15 minuta sam mu pomogla. Kako zato idu zato što to meni fizioterapeut vježbe, već pokazao vidi, da sama poze. To radi. Molim te, ajde da vidimo kako izgleda. Ajde, bar malo se nasmemo. Ajde na krevet. Ne. Ajde. Moraš nešto ovako. Nemoj krokija da mi gadiraš. Dođi vamo. Dođi ovako, na ovaj krevet. Pa ovako. Digne noge. Raskreće ovo. Ovde odigni ovo. Čekaj. Pa onda ovo sa strane se nabočiš. Da razumeš da prostiš ko da ću ga primit. Nije. Ništa ja nisam videla. Svi smo se okupili da vidimo. Pa ne, nego mogo je tamo lepo da pokaže. Šta se jebavaš? Aj ćeš da nam pokažeš. Lepo pokaže. Aj. Gdje ću to pokaza, pa tamo. Da vidimo te vedu. Gledajte pažljivo kako vas vežbe radite kod kuće. Da pomognemo ljudima, Dušice, da znaju šta se radi. Nemojte ovdje, ovdje nam je za epidural. Ovdje može. Ma sve jedno, ajde bre. Ne moraš nešto ovako. Ona što je raskrečila me cijelog. Dobro, digneš tu ruke, glava gore. Gore, što ja više, noge, savijaš, ne zajebavaj, gledaj. E, pa Ire, odmah je osjetio zato što mu se dijafragma digla i podigao želudac. Dobro. I bilo mu je bolje kad je ustao. I onda kada je ustao, ajde lezi. Stisla zoka. Onda mi je neka poza bila ovako. Sede je bila kao da se porađa. Onda je bila bočna. Poza je bila ovako, bočna, ovu ruku pruži, ovu stavi ovde. Ovu ispod glave, guzu nazad. Ovo ti je najčešća poza u zadruzi, u krevetima. I tako želudac ide na desnu stranu i namješta se. Ja ću reći, Sena je bila kao da se porađa. A ona je najbolja kada se omasirala stomak i vraćala želudac. Tako da, ajmo za čoveku majke. Ali slažem se s gledalca, ne samo što sam i gojazan ovdje posto, mislim ono, ostiliram, izađe napolje pa smršam 15 kila, ovdje dobijem 15 kila. Trebao bi se, rekao sam Aleksandri, daje me malo poguraj, ona isto voli spavat, na kraju ja budim nju koji spavam ko međe. Da me malo motivira da šetamo i da krenemo, sad kad je ljepše vrijeme, jedva čekam i taj bazen da plivam. Šta ću što muka imam? Mića, personalni trener, idemo dalje. Pitanje za Mariju Kulić.